Senti Andrea, mesto srpske kulture i duhovnosti, a ovo mesto su osnovni Srbi, koji su našli utočište ovde pod Mahajzom Turaka. Nekada kažu da je ovde živelo 8.000 srpskih porodica. Međutim, kažu i to da ih više uopšte nema. Ovo je glavni trg. I odavde idu uličice. Na sve strane sa radnjicama, mada danas nema puno ljudi. Verovatno zbog toga vrlo je prazna, verovatno zato što je vreme tako oblačno. Naravno, ovde je sve pešačka zona, ali ovo je zona baš sa puno radnica, turistički deo za kupovinu, ali interesantno, dosta ne radi. Mi kad smo bili ovde, poslednji put ovde je bilo jako živo, iako je bilo isto loše vreme, ali je bilo jako puno. Izgleda je ovo jedino što je ostalo od Srba, Srpska ulica. Jedna izuzetno, izgleda mala, ali jako lepa. Bar imamo satisfakciju što je ulica lepa. I još jedna stvar, trg Tihomira Vuječića, to je tu na kraju Srpske ulice. To znači da je ovo naša crkva. Pošto je na trgu. Vidi Kineza. To su Japanci. Ti Kinezi su Japanci. Naša crkva, međutim, ni ova crkva ne radi, ne može se prići. I to ne da ne radi danas, nego potpuno je zaključano, zapušteno. A ovo je na rubu znanosti, na rubu Sant Andreje. Pa eto, tu zbog ovog, tu sam kupio vino kuvano. To je mnogo lepo, Ana, ko sok. Majkin, pa popila sam ja pola lučina, on mi dao. Kaže, Srpski pravoslavni muzej. On je ušao nekako. On je isto neki. Isto se ne može ući, nažalost, zaključeno. To je isti Srpski muzej, sa druge strane zgrada. I tu smo sad upoznali jednog dečka, koji je ovde poslužitelj neki. Mlad dečko, Srbin iz Rumunije, koji studira, odnosno ide u školu bogoslovije u Sremskoj Karlovci. I onda je na poziv Vladike ovdašnjeg došao da pomogne Vladike za Novu godinu i za Božićne praznike, pošto ovde Vladika očigledno sama nema
izgleda da nema osoblja. Što samo govori opet o tome koliko ovde ima malo življa. Pravoslavno. Eto, to je to, vrlo lepo i jedno od najlepših mesta u Sant Andreji, na najvišoj tački.